Не, топчи дрочи. Тоже богом сорвуши. Ovo je sve ovako od budućeća. Ovo je čutno. Ovo je prolazno. Jel' bre? Ili iz pušku? Ne, ja mislim, kukaj. Ja, ali. Gledaj. Ako se opini vama, ba to se... Gledaj, sada Jedan pa, ovaj. Od ozgodu. Sa onaj... Od ozgodu skroma. Jest, jest. Gdje leži, vidio sam. Gledaj na moj. Ha? Gledaj na moj, ja vidiš. Evo od ozgor oni. Živ, još je. Još je živ. Jedan puca. Vidio je sve. Ja sam pravi moment izaš. Eto pravi. Spusti. Gdje si nije da ga gupa? Šut, šut. Tiši, tiši, tiši. Bolo, pravi za šut. Ma, bolo. Bolo, pravi više. Zada je još. Ne znaju, ne znaju što ima. Moraju na uređaju. Štira mi ispovaljena čestini jebu u njega mati. Ovo je bandira smeta. Jesno. Sada radim ovo, ti si razim dole, ne znam za vidim. Pa što imaš sve? Susko, nite da obaja. Ja se opredim. Dobro, ti ja dobro drugo ucira. Pa ja su, pa naš hoćem da mi gleda od 7-8 godina. I jebi da mi se zadjelo. Pa nisam vam kompao žensko. Ja, veći je koja ne znaš što ima hodao, sve ovo. Ja, ti je zupati. Ovo je to, ovo je to, se nešto, tijelo. Čuo se. Ne znam šta da radim, jel da... O, fin. Nije policija. Uglav, direkt. Ja, uglav. Ovo je sve divno. Znaš, krenuo... Da, gledaj, ja. Vidio sam kako pada. Vidio sam ja, svima pripivio. Ali sam vidio kad je, znači, krenuo, digo je, gledao, znači, sam. On mrtav, mrtav, trzao bi onda je bilo, krenuo. Ništa, ono. Samo kolio. Sviško, to je. Ovo snajper, on ga je jedin. Ma ja, ba jedna uskrova on je da vidi. Evo vidi, šta se zbira, da je... Jes, eto, pa da, jes, to je, daš. Jes, na leđe. Ja, ne znam se.
Da je ranjom se trzu, onda vrti. Čiro je to učinu. Ovo je to? Možda je ono da to nam oba. Možda je dobro. Ne, dižem ruku. Vidio mi se faci. Pa jes, brada. Eno, vidiš što kad dižem. Ništa, ovom se pomirao.